sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek svo zlo nestane kod nijako. Mi smo sada tu, Kod nijako. u dobru i u zlu. Kod nijako. Mi uz tebe smo Kod nijako. jači zajedno. Džinovski meda. U redu, jel snimamo? Da, ali na opačke. Pozdrav za sve učenike srednje škole Kedik. Vaši reporteri Mili i Tamija pripremili su ekskluzivu za današnje školske vesti. Stvar je veoma važna. Sigurna sam da svi već znate da se večeras odigrava nešto posebno. Godišnji maturski bal. Nažalost, našim kamerama nije dozvoljen ulaz u prostoriju u kojoj će se odigrati svečanost. Ali ja odavde vidim devojku koja će večeras možda poneti krunu lepotice večeri, baš kao i prošle godine. Radi se naravno o direktorovoj ćerki Sisi. Da vidimo da li će nam odgovoriti na nekoliko pitanja. Sisi, možeš li da kažeš za našu publiku nekoliko reči pre ove važne večeri? Izvini, mala. Ja razgovaram samo sa profesionalnim reporterima. Ne mogu da gubim vreme na vas, glupake. Ali ovo je za program školskih vesti. Šta je sa slobodom štampe? Mili, klinka tvojih godina nema nikakvu slobodu, razumeš? Kome treba tvoja glupa reportaža? Šta ti znaš? Pored svega, ti imaš problem. Ne zaboravi da moraš da nađeš pratioca, a ne znam niko ko bi išao sa budalom kao što si ti. Čak ni oni. Kladim se da bi pobegli ko zečevi kad ih pitala. Kome oni trebaju? Ima puno drugih dečaka. O, da. Šta onda čekaš? Probaj da ga nađeš. Uliče, hoćeš da mi budeš pratilac za večeras? Izvini, Mili, ali to nije dobra ideja. Ja sam stariji od tebe i, vidiš, obećao sam i Umi da ću da idem sa njom. Vidiš? Šta sam ti rekla? Ali nemoj da brineš, Mili. Sigurna sam da ćeš da nađeš partnera za igranje u pesku. Umeđu vremenu, poigraj se sa svojim lutkama. Mili, čekaj! Nadam se da se ponosiš sobom. Aelita, Jeremy ovde, čuješ li me? Aelita? Zdravo, kako si? O, dobro, a ti kako si? Dobro sam. Nisam videla ništa neobično oko tornjeva. Sve izgleda mirno. Bar za sada. Znaš, moje istraživanje napreduje, pa moći ćeš da živiš sa nama. Imaš rešenje za materializaciju? Konačno si ga pronašao. Pa ne, još uvek nisam, ali radim na tome, samo je pitanje vremena. Onda Ksena neće moći da povredi ni tebe, ni nas. Odlično, hvala. Mili, nemoj da plačeš. Ići ćemo na maturski bal, vidjet ćeš. Što se tiče vesti, Jim je rekao da su dobre. Imamo vremena do 9. A to je gubljenje vremena. Priznajte, Mija. Nije im stalo ni do nas, ni do naših vesti. Mrzim ih sve. Sve ih mrzim. Mrzim sve na ovom svetu. Ti ne znaš šta govoriš. To je samo... Prestani. I tebe mi je dosta. Ostavi me na miru. Hej! Istina, Urlik je mogao da bude malo ljubazniji. Ne budi tako natmuren, Ulriče. Takav si zbog Mili? Mogao si da pristaneš. Znaš da ne volim maturske balove. A kad bih ti ja bio pratilac? Sisi je stvarno bila gruba. Da je pakost jedan od uslova za kraljicu lepote, ona bi sigurno pobedila. Upravo si, ali probaj u to da ubediš i mi sveta. Mi sveta, ha? Ona je mis u svom svetu. Tebi nije važno koliko imam godina, zar ne? Mi se razumemo. Nismo poput one glupe starije dece koje stalno žele da upravljaju svima. Mislim da se mi ne računamo samo zato što smo mlađi. Da barem jedno možemo da budemo stariji od njih. Mnogo stariji. Ne bi nam se smejali, zar ne? Mili, jesi li tu? Jesi li se raspoložila?
Požuri, imamo posla. Dobro, idem. Ti ostani ovde. Vratit ću se po tebe. Moramo da završimo reportažu o maturskom balu, sećaš se? Hej, nadam se da nećete ceo dan da me pratite. Koliko ja znam, vi niste kozmetičari i ne treba da se lepite kao lepak. Niste mi potrebni. Ćao, zdravo. Sisi, mislili smo... Poslušajte moj savjet. Nemojte da mislite, ne stoji vam. Na maturskom balu će da budu sve same bebe. Mora da se šale. Kako je ona nakaza imala hrabrosti da pozove Ulrika? Ne mogu da verujem. Ako će neko da ide sa Ulrikom, onda ću to biti ja. Ja sam zvezda, školska diva. Ko je to? Odgovori, ko je to? Hajde polako, nazad u svoje sobe. Sve u redu. Izgleda da smo našli super vest. Hajde da proverimo da ne stoji možda iza ovoga naš stari prijatelj Ksena. Šta misliš? Kratki spoj. Previše uređaja uključenih u isto vreme. Da, muzička linija, svetlo, depilator, pegla za kovrđanje kose. Šta je drugo moglo da se desi? Da ne pominjemo simulator za mozak, mada verovatno nikada nije otkrila kako se koristi. Ne znam šta se desilo, ako mene pitaš, Sisi je to zaslužila. U potpunosti se slažem sa tobom. O ne, moj Meda je nestao. Uhvatio sam vas. Igranje u baštenskoj šupi je zabranjeno. Samo malo, Džime, to je... Ništa me ne zanima. 100 puta sam vam rekao da je ovo mesto opasno za decu. Pogledajte taj zarđali alat. Šta mislite da je ovo, dečije igralište? Znam, ali... Nema ali. Nadam se da sam bio jasan. Ulaz je zabranjen, pristup imaju samo odrasli. Vi ništa ne dozvoljavate. Slušaj, da sam na tvom mestu, ne bih tako pričao, malena. Malena? Dobro, mala sam, pa šta? Zar samo stariji imaju prava da kažu ono što misle? A, vi mislite da ste veliki, jel? U redu. Sa ili bez vesti vas dve ćete večeras ostati u svojim sobama. O, super! Zahvaljujući tebi možemo da se pozdravimo sa maturom. A sad razlaz. Pogledaj fotografije koje smo napravile. Odlične su! Nešto nije u redu, Mili. Neko je ukrao Medu. Sigurno je to uradio neko od velikih, iz inata. Mili, u pravu si. Vidi, to je Sisina soba. To je i moj Meda, sakriven pod njenim jastukom. Neverovatno. Ha, ko bi rekao? Uskoro će se igrati lutkama. Dobro, idemo. Moramo da je nađemo. Ako nas Jim uhvati u domu, u gadnoj smo nevolji, Mili. Idite u svoju sobu. Ja ću se pobrinuti za ovo. Šta se dešava? Ko je tamo? Izađi! Pazi se! Ja imam crni pojas! Džime, siguran si da je ovo tvoj napadač? Kažeš da je stručnjak za karate. Mislim da je bolje da ne zovemo policiju.
I jel tako, Džime? Ono što se dogodilo Sisi je pomalo čudno, zar ne? Došlo je do kratkog spoja. Šta bi drugo moglo da bude? Nisam siguran i vi znate na šta mislim. U svakom slučaju ponašajte se kao da je sve u redu i zidovi imaju uši. Moram da idem da se sredim za maturski bal. Ponekad je stvarno naporno dolaziti u školu od kuće. Ne žali se, niko te ne budi u 6 ujutru. Imaš toplu vodu i ne moraš da spavaš pored smrdljivog oda. Vidimo se kasnije. Ode, tražiš nešto? Ne, upravo sam čuo šta se desilo Jimu. Znaju li koga je napao? Ne, mislim da je našem nastavniku samo potreban odmor. Ksena u Medi? Da, siguran sam. Uvek je tamo gde ga najmanje očekuješ. Dobro, momci, ko ide, a ko ostaje? Ne možemo sami na zadatak. Previše je opasno bez Jumi. Ako sami odete, nikada se ne zna šta će se desiti. Evo idem ja. Šta sam ja sad rekao, a? Da nemaš neku bolju ideju. Dogodile su se 2 nezgode. Ne možemo da ostavimo školu bez zaštite. A ako dođe do nesreće, ni vraćanje u prošlost nam neće pomoći. Odi je u pravu. Vidite, ja ostajem. Ako nešto otkrijem, ja ću vam preneti. Idite i pozdravite, znate već koga. Aelita, Jeremy ovde, čuješ li me? Zdravo. Mislimo da je Ksena izazvao napad. Jesi li nešto primetila? Ne, ništa. Ali možemo bolje da pogledamo. Šaljem ti Oda, dolazi sam. Ulrik je morao da ostane da prati da li će neko napasti školu. Od je spreman. Kako je kod tebe, Ulriče? Izgleda da imamo problem. I to veliki. Transferuj Oda. Skener. Virtualizacija. Jeremy, loše, a? Medved je izašao iz škole. Ako je pod Kseninom kontrolom, postaće još mnogo luđi. Napašće svakog komu se nađe u blizini, pogotovo smrtne neprijatelje, kao što ste vi. Yumi! Vidiš tamo? Toranj koji je Ksena aktivirao sigurno nije daleko. Pa, dole u svakom slučaju nije. Možda je na susednoj visoravni. Ups! Prekasno, stiže odbor za doček. Ode, čuvaj Aelitu. Javi se, Yumi, javi se. Ode, šta se događa? Laserske strele! Ode, upravo si izgubio još 10 života. Nije valjda!
ovde. Mislim da nemamo izbora. Ulriče, lako. Izvini, jesu li ti roditelji tu? Ne, izašli su. Dobro, idemo. Ne možemo da ostanemo ovde. Hej, možeš li bar da mi objasniš zašto? Nemamo vremena. Hajde. Ode, budi oprezan, imaš još samo 50 života. Laserske strele! Ni sekund ne mogu da te ostavim samu, a? Ode. Mislim da sam našla nešto. Šta je to? Voda! Jeremy, Ulrik je ovde. Jumi je sa mnom. Vraćamo se da evakuišemo školu. Reci Odu da požuri. Ovde postaje gusto. Ode, požuri, Meda se je baš naljutio. Dobro, dobro. Toranje ne može da bude daleko. Da vidimo. Mislim da imamo problem. Od još uvijek nije pronašao aktivirani toranj. Ti se pobrini za sobe. Ja ću za salu. Našli smo toranj, Jeremy. Odlično, svaka čast. Sada ga deaktivirajte. U redu, samo mi daj minut da pozdravim starog prijatelja. Mani se učtivosti, ostalo ti je još samo 50 života. Ne smeš dozvoliti da te udari. Ej, Urliče, mogao si bar malo da se potrudiš. Ne mogu da verujem koliko aljkavo izgledaš. Pa, pustit ću te ovog puta, pridruži se društvu. Probaj malo da se opustiš i provedeš. Izgledaš kao da očekuješ katastrofu. Ulriče, haha, kako si? Hej, gde ti je otišla pratilja? Sledeći put pozovi mene. A sada trenutak koji ste svi čekali. Izbor za ovogodišnju kraljicu lepote. Pripremite se. Moram da idem. Ovo je trenutak za moju pobedu. Ovo se zove topao doček. Jeremy! Od neće uspeti sam. Hoće. Ode, nastavi, moraš da pogodiš metu. Došlo je vreme da i ove godine izaberete devojku koja po vašem mišljenju posjeduje najviše šarma, gracioznosti, lepote i elegancije. Evo i naše prve kandidatkinje. Stanite! Slušajte šta imam da kažem. Svi morate da odete odavde. Moramo da evakuišemo salu. Samo mirno. Ne šalim se, ovo je ozbiljno. Uskoro će da nas napadne džinovski plišani Meda. Znao sam! I ja sam ga video! I ja sam video džinovskog plišanog medveda! Tišina, tišina! Učutite, idioti! Zar ne vidite šta pokušava da uradi? Ovo je smislio da ja i ove godine ne bi pobedila. Džinovski plišani medved, molim te. Zašto ne King Kong?
gong! Ode, sad ili nikad! Sudar! Hajde, Elita, od tebe zavisi. Ulriče! Ulriče, jesi li dobro? Da, naravno. Spremna za putovanje u prošlost, Yumi? Ulriče, hoćeš da mi budeš pratilac za večeras? Vrlo rado, Mili. Vidimo se ovde u 8. Stvarno? Naravno. Nisi ljuta na mene, Yumi. Nimalo. Večeras će sa mnom da ide moj tajni obožavalac. Jel tako, Ode? Šta? Ali, Ulriče, stvarno ćeš da ideš sa tom smešnom bebom? Tako je, idem. Ali ne brini. Kad tvoj mozak dobije još neuron ili 2, ići ću možda i sa tobom. Nadam se da snimaš, Tamija. Naravno da snimam. Ovo je vest. Super vest. Teško je poverovati dok ne vidiš. Naša toplana koristi energiju koju snabdeva nuklearni reaktor, zahvaljujući kojem proizvodimo na 1000 megavati električne energije. Ovo je toranj za hlađenje, ovo je turbina, alternator i konačno reaktor. Ova toplana je jedna od najmoćnijih na svetu. Kao glavni inženjer, posebno sam zainteresovan za bezbednost. A kako bi ona bila zagarantovana, preduzeli smo mere bezbednosti u svakom aspektu proizvodnje, dizajna toplane, njenog funkcionisanja i problema sa fazama. Ovu kombinaciju mera bezbednosti nazivamo jakom zaštitom. Rado ću vam odgovoriti na pitanja. Gospodine, Da, izvoli, Jeremy. zanima me da li atomski proces postoji u spajanju virtualnih čestica i njihovoj materijalizaciji u stvarni svet? Sinko, to je već naučna fantastika. Žao mi je. Jeremy je odličan đak, ali je pravi sanjar. Šta sad? Šta se događa? Sigurna sam da nije ništa ozbiljno, možda se samo pregrejao. Govorim vam da možda Ksena stoji iza ovoga. Ne uzbuđuj se, Jeremy, to je običan kratak spoj. Ode, razmislio sam, možeš da oformiš bend Foxtrot fanatike? To!
To je progresivni pop rock, gospodine. Ali morate da budete otvoreni za sve koji žele da sviraju. Jasno? Nema problema, gospodine. To! Aplauz za bogove rock'n'rolla! Hej! Ako se potrudimo, možemo da fotokopiramo letke pre ručka, Jeremy. Znaš, ovde nisam ti ja za rok. A i hoću da proverim onaj prekid struje. Važi, vidimo se kasnije, Jeremy. Zdravo! Nešto nije u redu, Jeremy. Znaš, ako imaš problem, uvek možeš da popričaš sa mnom. Čudno. Zašto ne mogu da se čujem? Hajde da proverimo. Aelita? Aelita, da li me čuješ? Jasno i glasno, Jeremy. Da li je sve u redu? Jutros na času je nestalo struje. Izgleda da škola ima problem sa električnom energijom. I? Misliš da Ksena stoji iza toga? Nikad se ne zna. A jesi li primetila nešto u Lioku? Ne, ovde je sve mirno. Dobro, skenirat ću. Ako je Ksena aktivirao toranj, saznaćemo uskoro. A gde ideš? Idem u menzu. Danas imamo prokilj. Znaš li šta je to? Da, ali ne znam kakvog je ukusa. Je li lepo? Odvratno. Ode! Šta sad smeraš? Pravimo audiciju za našu grupu. Ako je neko zainteresovan, treba nam bubnjar. Izvoli. Izvoli. Da vidimo, topla čokolada, ne, supa, supa je odvratna. Hej, pritisnuo si supu! Ma hajde, nije tako strašno. Ova jadna mašina opet ne radi. Možda je opet nestalo struje. Jesi li zabrinut? Jesam. Pratit ću kako se odvijaju stvari. Ako ti zatrebamo, u sali smo. Pravimo audiciju. Pa, da, imaš dosta stila. To je heavy metal, jel da? O da, naravno. Žao nam je, Mike, ali mi tražimo nešto malo tradicionalnije. Sledeći. Zdravo, društvo! Hej, zdravo, Naomi! Nisam znao da sviraš bubnjeve. Sviram pomalo. A i od uvek sam želela da budem u bendu. Dobro, počni. Odlično, Naomi, fantastično. Mislim, nećemo naći nikog boljeg, zar ne? 400.000 volti visokog napona u pilonu. To nije u redu. Aelita? Imaš nešto novo? Pa ne baš. Aelita? Ovo radi Ksena. Siguran sam u to. Da, nastavi. Struja nestaje u čitavoj školi. A pilon je odavno prešao dozvoljenu voltažu, mogao je da eksplodira. Ali zašto bi Ksena to radio? Znaš koliko ja, Ulriče. Iznenađenje!
Očigledno je da moji prijatelji i ja nismo dobrodošli. Ali moj tata je rekao da je audicija otvorena za sve, jel tako? O, ne sekirajte se, ja ne želim da budem u bendu nastranih čudaka. Ali Nikolas obožava bubnjeve. Bubnjar, a? A na čemu svira, na maminim šerpama i tiganjima? Dobro, društvo, odo ja u fabriku, izveštavat ću vas. Ha? Izgleda da ste našli bubnjara. Nikolas, bubnjar u našem bendu? Ne zanima me kakav je, nema šanse. A i si ovo namestila samo da bi nas namučila. Možda je za promjenu pokušavala da pomogne. Moraš da priznaš da Nikolas ume da svira bubnjeve. Sigurno je bolji od Naomi. Ona je samo početnik, treba je malo vremena. Da, nekoliko godina. Ako je tako, slušajte me. Ako hoćete da vam Nikolas bude bubnjar, nađite novog gitaristu. A ja kažem, ako ga ne uzmeš, nađi novu pevačicu. Ako je Sisi htjela da nam napravi probleme, odlično je to izvela, a? A da vam možda društvo ne treba trombonista? A? Elita, izvini za prekid struje, šta ima? Imao si razloga za brigu. Ksena se probudio. Skener je nešto uočio. Toranj koji je Ksena aktivirao nalazi se u pustinskom regionu. Odmah krećem. Budi oprezna, Elita. Hoću. I šta kažete? Čime vidi, mi smo rock band, ne vojni orkestar. Važi, dolazimo. Morat ćemo da vas poslušamo neki drugi put. A nećete. Nećete vi nikuda dok me ne primite u vašu grupu. Ha! Jeremy, krenuli smo. Konačno. Evo šta je Ksena naumio. Kad prikupi dovoljno voltaže u pilonu, preusmerit će je.
Gde? Pogodi, u nuklearnu centralu. Doći će do kratkog spoja i... Ne mogu da isključim struju. Sve sam probao. Nikad nisam vidio ništa ovako. Pilon može da primi 1.000.000 volti. Kad ih akumulira, ksena može sve da raznese. Nuklearna sabotaža. Za nas je to previše, zar ne? Kako to misliš? Razmisli malo. Ako pogrešimo u Lioku, nestaće cijela regija. Moramo da upozorimo vlasti. Jesi li poludela? Biće istrage, ispitivanja. Morat ćemo sve da im kažemo. A ako otkriju ksenu, sve će da poisključuju. Izgubit ćemo i Aelitu. Znam, ali govorimo o nuklearnoj katastrofi. Dobro. Hajde da glasamo. Ko je za to da dignemo uzbunu? Za. Protiv. Protiv. Izvini, Aelita, ali ja mislim da ne možemo toliko da rizikujemo. Ja sam za. Hajde da prijavimo. Imamo 2 za i 2 protiv. Nerešeno je. Nikome ništa ne govorimo. Mislim da to znači da treba svima sve da kažemo. A zar ja nemam pravo glasa? Naravno da imaš. Onda neće biti nerešeno. U tom slučaju glasam za. Ne želim da umre na 1000 ljudi da bi se ja spasila. Hvala, Elita. Uspećemo, a Urliče? Nadam se da hoćemo ovde. Dobro, imam ga. Skener je locirao aktivirani toranj. Nalazi se u pustinskom regionu u blizini oaze. Ja znam gde je. Tamo, na drugom platovu. Ne razumem. Elektrana funkcioniše savršeno, ali grad je u mrklom mraku. Ali nema potrebe za uzbunu. Otkrićemo šta se događa. Žao mi je što vas uznemiravam, gospodine, ali važno je. Morate da mi verujete. Znam da će zvučati ludo, ali molim vas, saslušajte me. Nuklearna centrala će da odleti u vazduh. Ne mogu da verujem. Šta se događa? Gde je toranj? Sada ne možemo da ga vidimo, ali ovde je. Pogledajte ksenine otkucaje. Svuda sumna okolo. Hajde, možete vi to. Ne možete biti daleko. Morate brzo da ga pronađete. Pilon će uskoro biti prekrcan. Jeremy? Direktor i doktor DeLaker mi nisu poverovali. Ni nama nije lako, Yumi. Pilon je stigao do 85%, a mi ne možemo da nađemo toranj. Našao sam ga. U pitanju je trik. Ovdje nema vode, prekriven je samo površinski sloj. Idem bolje da pogledam. Eno ga! Pažljivo!
rakove. Aelita, tebe traže. Beži! Aelita! Hvala vam što ste spasli Aelitu, ali situacija je loša. Stigao je do 95%, uskoro će Ksena moći da napadne. Možeš ti to da ponoviš? Voltaža koja se sakuplja u ovom pilonu biće iskorišćena za dizanje nuklearne centrale u vazduh. Kako možete da stojite u mestu? Preduzmite nešto pre nego što bude kasno. A kako ti to sve znaš? Kreni! Kreni! Spajanje! Hajde sad, imaš samo jedan pokušaj. Urliče, jesi li poludeo? Hajde požuri! Pilon je prešao 98%. Sada od tebe zavisi, Aelita. Super računar u fabrici, virtuelni svet. Da, kunem se, morate da mi verujete. Sigurno ću uspeti. Sad. O, ne! Spreman za povratak u prošlost, ode? Dobro, idemo! 1, 2 i... Mystery girl from another world. She wanted happiness and not a lot of stress. A strange affair that's true. Yeah, a love affair for you. Bila si u pravu, odličan je! O kome pričaš? O Jimu? Odlično društvo! Energija je super nuklearna! Dići ćete grad u vazduh! Raspust u dimu.
Ajde te uhvatim. A uhvatit ću te ovog puta, šugava džukelo. To, bravo, Kiwi. Jeremy, hoćeš li mi reći šta radiš napolju u ovo doba? A? Šta to treba da predstavlja? Da sam imao više vremena, bolje bih nacrtao oči. Nadam se da će ovo da te nauči pameti, Jeremy. Ne razumem. Uzoran učenik kao što si ti. Sram te bilo. Da, gospodine. Kako je prošlo? Pričaj. Kažnjen sam cijelih nedelju dana raspusta. Lepo, baš ti je zabiberio. Za kazne ti si šampion. Sigurna sam da nismo mogli bolje. Bilo kako bilo, Ksena ovog puta neće na raspust. Hej, je li sanjam ja ili se Jeremy stvarno raduje kazni za raspust? Da, baš čudno. Neko bi pomislio da je uradio ono što je uradio jer je htio da ga kazne. Ne razumem. Ni ja. I ko je taj Ksena o kom su pričali? Herbi u pravu, ovo je potpuno uvrnuto. Ima da otkrijemo čemu se radi. A? Šta ćeš da uradiš? Zar ne bi trebalo da napustiš školu sa svojim tatom? Mala promjena plana. Tata, mogu li nakratko da popričam s tobom? Ali si dušo, veoma sam zauzet. Neće dugo. Vidiš, jedna devojka koju znam nema dobre ocene, pa bi bilo najbolje da uči za vreme raspusta. A trebalo bi da ide i vidi baku i deku. Razumem. A ko je ta... Sad ću da ti objasnim. Ona zna da kad ode kod bake i deke, neće joj se učiti. Šta ti misliš da bi trebalo da uradi? Treba joj tvoj direktorski savet. Pa, moj savet je da ne ide na raspust, nego da za svoje dobro ostane kući da uči. Kako se zove ta devojka? Možda bih mogao da popričam sa njom. Upravo jesi, to sam ja! Hvala za savet. Obećavam da ću ozbiljno da zagrejem stolicu. Poljubi mi baku i deku. Ti ideš na drugi kraj planete da obiđeš svoje roditelje. Yumi ide na planinu. A šta sam ja dobio? Celu nedelju matematike. Srećno im bilo ako misle da za nedelju dana mogu da naprave odličnog đaka od tebe. Ako mene pitaš, zvuči ko nemoguća misija. Sigurno možeš da se snađeš bez nas? Ne brini, ako me Ksena ostavi na miru, moći ću da radim na elitinoj materializaciji. O, ne brini, neće on biti sam. I ja ostajem u školi, pazit ću na njega, bit ću njegov anđeo čuvar. Wow, Jeremy, baš imaš sreće. U redu, mladiću. Misliš da će ovaj zid sam da se očisti? Na posao odmah! Samo napred. Smej se dok možeš, mlada damo. Tvoj otac mi je rekao da nadgledam i tvoje učenje. Dobro, a sad nazad na posao. Ajde brže! Ne znam zašto, ali moje lekcije iz matematike odjednom ne izgledaju tako strašno. Ajde, možeš ti to bolje, mali, mrdaj! Trljaj, možeš ti to! Kako ide ta matematika? Ima li nekog napretka? Nadam se da ima. Pa malo sam zapela. Možda bih mogla da pomognem Jeremiju. Moj tata uvek kaže da je fizički rad dobar za mozak. Izgleda da nisu sva deca lenja. Odlična ideja, Sisi. Ostani tu, idem po sunđer. O, kakva šteta što to moraš da izbrišeš. Pretpostavljam da nisam prva koja prepoznaje tvoj talenat. Lepo urađeno, umetničko delo. Jesi li to sam nacrtao ili si dobio malo Ksenine pomoći? A? Sam da sa drugom decom pričaš o Kseni. Jel ti ona devojka? Možda je znam. Hajde, Jeremy, reci mi. Ksena je ime rock benda. Ali pošto slušaš sve ono smeće koje slušaš, nema šanse da si čula za njih. Šta ti misliš, da sam ja idiot? To si ti rekla, ne ja. Evo, pošto si htjela da mi pomogneš, vreme je da napravim pauzu. Mrdaj taj lakat, trljaj. Možeš ti to, hajde, možeš ti to bolje.
Veruj mi, nisam ni sanjala da može da bude ovako bolno. Sisi, idi na spavanje. Se šališ? Ne mogu. Šta ako Jeremy večeras pokuša nešto? Jel? Šta? Ne znam, ali nešto se krčka, u to sam sigurna. I ubeđena sam da je upetljan i taj Ksena. Vidjet ćemo večeras. Biću super špijun. Konačno ću da otkrijem veliku tajnu Jeremija i njegovih uvrnutih prijatelja. Znam da sam na pravom putu, ali mi treba računar u laboratoriji da bih proverio brojeve. Idem u fabriku. Idi u krevet, Jeremy. Nema Ksene. Ne osjećam pulsiranje. A i nije kraj sveta ako ostanem virtualno još jedan dan. Tebi je to u redu, ali ako ne dođeš, morat ću da provedem raspust sa Sisi i Jimom. To neću preživeti. Jeremy, hvala. Hvala ti za sve što radiš za mene. U redu je. Samo nemoj da mi kažeš da si mesečario ili ja ovde radim 20 godina i tu priču sam već čuo. Jime, desilo se nešto strašno. Pogledajte, unutra. Izgleda kao da je prošao tornado. Bolje bi ti bilo da nisi ti kriv. Ali dim, nestao je. Čudno, nikakvog traga. To je Ksena. Ne pomišljaj da napustiš ovu sobu. Sutra zovem tvoje roditelje i imat ćeš šta da im ispričaš. Ne bih ti bio u koži. A Elita, javi se. Brzo, imamo veliki problem. Nisi jedini. Ksena se probudio. Ne znam koji torn je aktivirao. Ali pulsiranje dolazi iz ovog pravca. Mislio, razbacane boce sadrže izuzetno otrovnu supstancu. Ako su podaci iz računara tačni, gas može da bude smrtonosan u slučaju duže inhalacije. Ustaj, mladiću, vreme je da propevaš. Jeremy! Šta se događa? Gde sam? Jeremy? Ne vidim ništa. Šta se događa? Ovo mora da je zarazno. Čemu ovolika panika oko dima? Ne vidim nikakvog... Dođavola! Pogodak. A Elita, našao sam ga. 37 stepeni južno u šumskom području. Dobro, krećem. Ali nisam ni blizu. Treba će mi pomoć. Znam 3 volontera koja će biti presrećena da skrate raspust i pomognu. Uskoro ćeš shvatiti da je matematika zapravo veoma laka, mladiću. Treba ti samo malo logike, malo zdravog razuma i naravno ako imaš dobru koncentraciju i dar za teorijsku analizu. SOS, Ksena. To i tekako može da bude od pomoći, ali uveravam te da nije komplikovano ako se malo uneseš. Hej, dođi da vidiš, Charlie. Šta? Wow, neverovatno. Šta je ovo, mali? Pa, to izgleda kao kostur. Da, a zar tebi to nije malo čudno? Tvoj kostur se pomera. A, to je Kiwi! Kiwi je moj pas.
Verujem da znaš da je psima dozvoljeno da budu samo u delu sa prtljagom. Pa, da, naravno. Ne znam šta se desilo. Trebalo je da ostane ovde sa mojom bakom, ali... Baka! Bako, baš smo pričali o tebi. O čemu pričaš ovde? To sam ja, Jeremy. Naravno da znam da si ti, Bako. Izvini, znam da si mi 100 puta rekla da ne voliš da te zovem Bako. Da, dobro. Krećem. Doneću psa. Zdravo, Bako. Trebalo je da krenemo još pre 2 sata. Znaš koliko voli tu haljinu. Ali ja nemam pojma o kojoj haljini se radi. Stižem, dolazim za 2 sekunde. Čisto sumnjam. Smejećeš se, Dušo, kada ti ispričam? Neću, nije mi do smejanja. Zar nisi primetila da neko fali na zadnjem sedištu? O ne! O ne! Ovamo! Ulazim u šumski predeo. Yumi, Ulrik i Od će uskoro stići. Budi oprezna, Elita. Tu ima raznih čudovišta. Bolje bi bilo da se vratim u školu. Jimmy i Sisi su možda u nevolji. Moram da ih upozorim. U pomoć! Pomozite! Nema svrhe. Gotovi smo. Ne, nismo gotovi. Budi hrabra. Jeremy sigurno nije daleko. On će nam pomoći. Jeremy? Sad mi je lakše. Dobro je znati da će nas spasiti neko ko je ravan Bruceu Willisu. Sisi! Jime, gde ste? Preseći ćemo kroz kotlarnicu, brže je! Kroz park! Jeremy! Jim i Sisi su još uvek unutra. Moramo da ih nađemo. Idem ja. Ulriče, čekaj! Yumi, fabrika. Moraš da odeš da pomogneš Eliti. Drži se, Jeremy. Od, stigao si u pravi čas. Gde je Urlik? Ostala sam u školi samo da bih otkrila kakvu tajnu kriju Jeremy i njegovi prijatelji. Već dugo pokušavam da postanem deo njihove grupe, ali uzalud. Razumete li me? Ne, razumem samo da ovde nema ventilacije. A uskoro ćemo da ostanemo bez kiseonika. Onda bi bolje bilo da ne pričam. Razumela sam. Čudan i otrovan dim za koji se ne zna odakle dolazi. Starijima i deci preporučuju se da ostanu u zatvorenom. Ode, pomozi mi da dođem do računara. I pripremi se za pokret. Prestani da me gledaš, hajde! Nemamo vremena za gubljenje. Transferuj Yumi. Transferuj Oda. Skeniraj Yumi.
Skeniraj Oda. Virtualizacija. Kuda ćemo sada? Aktivirani toranj se nalazi ovamo. Zdravo, Elita. Jesi li videla neko čudovište? Ne još. Izgleda da nisi dobro gledala. Ulriče, čuješ li me? Kako ide? Još ništa, pretražio sam veći deo zgrade. Odlazi odatle, ne smeš da ostaneš u tom dimu. Previše je opasno. Možda su već izašli. Proverit ću još jednu sobu, onda krećem. Žive! Odmah izlazi odatle. Ulriče, hajde! Šta se događa? Ulriče, odgovori mi! Ne bih da vas požurujem, prijatelji moji, ali ovde postaje gusto. A mi? Šta misliš da radimo, ha? Da se sunčamo? Ode, pazi! Jesi li dobro, Yumi? Još ništa nisam slomila. Čuvaj ja Elitu. Eto, vidiš, Sisi? Rekao sam ti da će da dođe da nas spase. Šta? Urlik! On je došao po mene. Došao da me spase. O tome sam od uvek sanjala. Do tornja možete da dođete samo preko drvenog mosta. Ali on je iza čudovišta, pa ćete morati da ih zaobiđete. Mislim da znam kako ću da odvučem pažnju čudovištima. Ti čuvaj Elitu. Laserski bljesak! Ako je još jednom pogodio. Jeremy! Dobrodošla na zemlju, Yumi. Hej, vidi, mobilni telefon. Sad možemo da pozovemo pomoć. Jime, jesi li to ti? Jeremy! Gde ste? Gde je Ulrik? Jeremy, stvarno nam je potrebna pomoć. Ponestaje nam kiselnika. O, ne! Jime, šta se događa? Jime! Ode, požuri! Šta sad? Ti se pobrini za čudovišta.
Nadajmo se da nije prekasno. Aelita, požuri! Vrati se u prošlost, sad! Stvarno ne razumem zašto opet insistiraš na kazni, Jeremy. Mislim, Ksena se neće uskoro aktivirati. Mogao bi sebi da priuštiš kraći raspust. Ne, dok god je Aelita virtuelna. A ovoga puta, istini za volju. Ako malo bolje pogleda ono što smo nacrtali, Jim ne može mnogo da se naljuti. Kad bolje razmislim, ostaću i ja. Sve je bolje od lekcije iz matematike, gospođe Schmidt. Šak i Jim. Vraćaj se ovamo!